Molim, kod uđeva skipća da se... Molim te, nemoj da lažeš, ti vas za meni govoriš da se ja nešto smijem. Ja sam njih zakon, ti si jako boličan. Sad si se smijela. To je ružno, smijela si se njihovom odnosu. Da, i rekao si mi da sam bolesni. Da, što? Što me vredi? Ne, smijela si sada, kunem ti se. Smijela si njihovom likovanju. Ja kažem, to je ružno. Ja li rekao da sam bolesni? Naravno. Sad mu odgovara Lakić. Pa ne mogu da te podižem u svijetu. Sad mu odgovara. Ne likujem. Ja je samo branim. Sad ja imaš njega podružiti. Da, ja je branim. Ne može u svemu da budi izvan, Milane. Ljudi, vi se brukate sami o sebi pričati. On kad je neispravo, ja ga pljujem. Milane. Da malo se nismo pobili. Milane. Ja imaš te, branite Lakić. Pa ne, kad je u krivu, ja ga pljujem. Sam jesam li pojačana ja, je li? Ljudi, je li pojačana? Kaže, jesam li pojačana? Volela bi da se rastavim. Nikada u životu. Da, naravno. Ne, ona je rekla da se razliđu na tri dana. Na dva dana, što bi se razilazi na tri dana. To je Janjuš rekao isto. A ti pravi pauzu. Nekoga napravi. To je Janjuš rekao. Da, ne može je bavati, Aneli. Kvarna sam. U ovoj situaciji si kvarna komuća. Ja sam se makla od nje. Nemoš je bavati. Kako joj vuce trebala. Uživaš. Uživaš. Ili čudo što uživaš. Aneli, uživaš. On govori non stop da te ostavi. Što njega ne napada onda šta? A napada ovu koja ti... Janjuš mu govori da te ostavi. Sto puta ovdje rekao u programu. Slušaj, čovječe, ti si odjeban. Odjeban. Kako ti ne smeta kad on govori u programu, tebi ostavi je ili raziđite se. On ovdje njegovo iznošenje mišljenje, kao i svi ovdje. Ja s njim ne blez, ne provodim vreme sa njim. Ne zanima me. Ne zanima me. I ne blej, ne zanima me. Ovo je na silu i vidiš da namjerno radi. Ona želi kad je sebi usrala život i sve. Želi. Ti nisi sestra. Ja se ne popčana, daj Bože da dignu tvoju ruku i da bude nakon 8 godina. Ti ćeš da mi odredi veru. Ja ću da ti odredi veru. Ma daj veru i mi. Veru. Da, ja bi voljela. Tako je. Ma on priča sad, a on tako. On zaboravi, ko što se zaboravim kome je izmišljao za seks. Nije nikome mogao priča da izmišlja stvar. Ja gledao klip. Nije mogao da izmišlja nikad neko. Ajde, čujemo i Miljanu. Miljana, izvoli. Da, pa to je to što ja pričam o rivalitetu. Evo, on priča o mestima o plasmanu. Janjuš, ovaj ne daje šah i stamion i da se druži sa mnom. Ni sa Aneli. Ni sa Aneli, naravno. Evo priča da neće da pusti Aneli da bude pobednica, toliko njegovoj ljubavi, znači nikada nije voleo, ako si voleo nekada valjda ti je, valjda ti je, on priča o pobedama, valjda ti je drago da to pobedi. Ja nikada nisam pričao o tome, on je taj koji priča. Ako se ne takmičiš sa nekim. Ma joj, daj budalo jedna. Ako se ne takmičiš, ja mogu ja da pričam? Budalo, priča, ja mogu ja da pričam. Aneli usro ovaj odnos. Aneli, ti ne postojiš za mene. Čutiš. Ne postojiš. Usrao si naš odnos koji je bio sjajan zbog svojih plasmana. Ali nisam spavala cijelo jutro. Volim te, naravno da te volim. A šta da kažem da te ne volim? Rekli mi kako me to ne voli. Ja tebe druže više ne volim. Evo ja ću govorit da te ne volim. Ali ja ću to reći da budem osjećala. Osjećala da mi se gadiš. Da ne bi mogla s tobom leći ne. Aj bježi, malo ne lažite folijanti. Ja nisam folirant. Ti si folirant. Došli ste ovdje preko moje grbače da pravite da ste... Ti si folirant. Ajde, mati. Aneli, ajde čujemo Miljanu. Miljana, izvoli. Da, pa evo, sami govore o sebi. Ja na pamet mi ne podam i ona... Uroše, slušao Miljanu sada. Na pamet mi ne podam da se nadglašavam sa vama. Cijelo jutro sam u urgenti, vodila radio. Znači, mrtva sam umorna. Što se tiče Aneli, i sve iz početka u krugu, u krug replay. Ovoj folirant se takmiči s njom. Ovoj folirant se takmiči sa njom. Imam pravo da komentarišem koga ja hoću. Imam pravo da komentarišem Mali Vuka. Ako hoću, dok mi uvodite da reč. Tako da, evo, vidimo sve na svoje došlo. Folirant 8
meseci sifolirao, sada se bliži kraj, želiš da se odrasiš. Ona priča. Želiš da se odrasiš, ovaj ovde bolesna, zabranjuje i da se druži sa mnom, zašto kad sam ja kulturna, normalna, kurva nikad nisam bila, zašto se ne bih družila sa Mionom? Šta meni fali? Šta meni fali? Evo, Miona, Miona, ti si lažo, Miona, ti si lažo, a ti se vlado meni vrati svojoj ženi. Idi svojim putem, idi svojim putem, jer te Šahis te ostavio, rekao ti uslovljavate, opet ti ultimatum me postavlja da ne smaš da se družiš sa Aneli, ne smaš da se družiš sa mnom, ne smaš da se družiš sa mnom, ja sam kulturna, vaspitana kurva, nikada nisam bila, zašto se ti ja ne bi smo družile, čak me i tvoja majka podržava, kao i tebe moja, to ste ostavili od Milana Milošovića, zašto ti ja ne bi smo se družile, dok ćeš više da padaš pod njegovim ucenama, ultimatumima, šta si ti ode, pa čavu ja s tobom da te vodi kako hoće, sedi tu, sedi tu, sedi tu, ustani, dođe ovamo, ajde za mnom, šta radiš to od sebe? Šta radiš to od sebe? Ona njena mama, da li je moguće da dozvoljava da je jedan emotivno nestabilni bolesnik manipuliše to? Da ne dođeš u radio, da se ne družiš sa Aneli, da se ne družiš sa mnom. Šta si ti? Jel si ti ti ili si ti ša? Ovi generalno svi do sad. Rekla je sada da neće. Jel možeš da budeš u Aneli? Češ se družiti sa Aneli? Čekaj, sad ne ti kažem. Da li ćeš se družiti sa Aneli? Možda da mi govoriš, da ili ne? Ja ću se družiti sa Aneli, ali neću pričati o tim stvarima. Ne, ako se družiš s njom, završili smo. Ja sam rekao. Ne, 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 pa da li te tvoje, da tvoja mamu stira? Da, to je tako. No, da li me ti tvoje kontrolirati? Mnogo je bolestan, trebamo pod hitom psihijata, ovo ludilo nema kraja. Ovo njegovo ludilo je više prevazišlo svaku moguću meru. Njemu ne može da pomogne ni Neda Mira, ni konzilijum ne može da pomogne. Ni konzilijum, ni konzilijum. S ovakvim ponašanjem. Miona, evo, stavio te je, prihvati raskid i to je to. Puši, kurac, dobro, puši. Pa mi Aneli ne pije ništa. Niti piješ, niti radim to, Ivane. Niti piješ, niti se gudriram, kako ti kažeš. Ne radim ništa o to. Daj dokaze. Što nam se približavati? Dokaj se za to. Loša osoba. Približavam se vama nego tebe. Ja sam loša i zla. Bjež od mene, ja moć, kurac. Nemoj više da mi se obraćaš, pošto sam loša i zla. Mi oni hoću, veoma rado. Pa nećeš. I piću kafu sam. Hoću, vidit ćeš da hoću. Vidit ćeš da hoću. I u svakoj emisiji ću je zvati. I u svakoj emisiji ću ja više zvati Anelu. U svakoj svojoj emisiji ću je zvati. Izaći ću napolje. Ko ti je gori, Miljana ili Aneli? Iste dve osobe. Po čemu? Samo im je bitan realiti da razjebu tuđe veze su nesrećni. Ko hoće da razjebe tvoju vezu? Niko ne može da razjebe osim ti sam. Ako je prava ljubav, ceo svet ne može da razjebe. Moja majka je pokušala razjebi, ja ne znam što si tako izražava. Moja majka je htjela posao potoke, moja majka ne razjebe. Zolini, moj odnos je uspjela. Pa nije uspjela, jer je bila ljubav. Nije uspjela, jer je bila ljubav. Sa moje strane, sa njegove možda na početku. Nije uspjela. Tako da ceo svet može da bude. Meni se kažu u facu, lepo razgledu. Tako da ceo svet može da bude. Ako bude što i to raskidam, ja se na to ne ložim. U redu. Apsolutno. Ceo svet može da bude protiv veze ako se oni dvoje vole. Šta im smetam? Ja šta im smetam? Evo moja majka. Moja majka je bila protiv moje veze sa Zolom. U početku me je volao. Ja ni majku nisam slušala. Da li ćeš ti slušati šta? Šta ti je od tata? Je ti on tata? Ja samo donosim svoje. Je ti on tata i tata mi sine? Vi se svađate, ja neću. Vi se pljujete za koje se druži. Evo stavio te, rekao je da se druža s njim. Ma nije to rekao. Da, rekao je. Nije rekao. Je li tebi odgovara da budeš u ovakvom odnosu? Umesto da svažava živu glavu, gdje skoristiš priliku. Rekao je da se ostavlja. Nije rekao. Jel ti treba ovo? Mene ako neko se meni kaže u facu, ja to nisam čula. Pa rekao ti u facu, da se zvršim. Nisam ja to čula. Ako se družiš s Aneli, nisi čula. Nisam čula. Onda se praviš gluma i blesava. Ko ti se javio i ko ti je pisao? Može da se duže sami. Može, on je to juče rekao, i Peradija. I prekjuče je to rekao, Lakiću. On je juče rekao da ne može mi da se duže sa mnom. I prekjuče i napriče. I svaki dan. I svaki dan. Kako se družiš ako pričate o nekim neobaveznim temama o drugim citacijama? Ovo je Lakić. Ma daj, vi ste trovati. Juče. Vi ste trovati. O njemu prijatelji naši zajednički pričali. Da mi mi zavređam, ja za ovo ne vrati. Zavređam je da. A ti prijatelji su moji prijatelji koji nikad nisu pljuvali. Sad govori, oni su rekli da si brat.
brat. Nećeš se sad vadit. Prvo si rekao da su me pljuvali, a sad da sam brat. Ja sam najbitija. Gledocima, ti nominuješ u pet, ja nominujem prvo u veli treća. Ne do Bog dina život, ko ti? Ne do Bog dina život. Pa ti si 6 godina bila u zabludi. Može i ona 5 meseci. Ligo, Slino, s tobom. Ne treba da se drži s tobom. Ne treba. Znam, gledao on to možda. Gledao sam emisiju gde je gostovao Suki, ona iz Hrvatske. I rekao da za nju kažu svi da je brat. Pozdrav za Sukija! Jeste, brat je veliki. Uvijek sam bila takva i uvijek su me volili muškarci. Ne bi ona mogla da uđe u to društvo da je bila loš čovjek. Oni su mene uvijek svi volili i vole me muškarci i ja sam takva. To je to. I što bi me volio zato što sam takva? Godinama me je volio. Aneli, jedino te Janić nikada nije voleo, zbog priče bio sa tobom. Volio sam da guram tu priču. Nisi ti lago ništa. Pa jesam, jesam, ja lago sve. Ja sam foliran. Ja sam lago. Govaraj njoj da kažeš ti lago, a tebi dole lago. Da je mangup, da je dobar čovjek, to si ti pričao. Sad je najgore, bliži se kraj realitija, sad je najgore, Ali izvini, jel ona nešto mene kanalila? Ako ne uspe sa njim. Ako ne uspe sa njom, nikada više. To je moja najveća ljubav posle žene. Naravno, nema više. Nju je najviše volio. Ajde vidimo sljedeći klip. Nju je najviše volio. Više. Ali bliži se kraj, sad si...